Evo, ja, osta, ja ostao dok u trenu. Darko Nikolić, Aleksandar Milošević, 10 ljudi. Ej, hvala vam puno što... Znaš šta je lepo? Sad, ali bez, bio, i nama znače, znači i gledocima, kad je neko posvećen svom filmu, nije bitno samo si posvećen svom filmu da ga napraviš da bude dobar, nego da ga posle i nametneš gledocima, da oni koji čak nisu sigurni da su to čuli i videli, ono, dobiju poziv i dođu i pogledaš, ovo sam uradio, pa sad, kakvi su utisci takvi? Ja ću ti kažem moje. Ajde. Ja ću ti kažem, dobio sam više nego što sam očekivao. To je super. Znaš, znao sam i koliko ste dugo radili i video sam ko su ljudi i tako dalje i baš sam se dobro proveo, bilo mi je lepo. I, a pored ove prelepe žene, šta si rekla, na koga si ti ja se naslonila svoj lik? Na Modesty Blaze. Na Modesty, meni si bilo ženski kiborg, ono ko su spremna, to se će da pokida tamo. Ali jedan od najlepših delova tog filma meni je taj neki emotivni odnos između Nataše Marković i gospodina Jezdića. Divno, da. Često pričamo i o emisijama i vi se žalite, nema tih scenarija dobrih, nema lepo ispisanih dijaloga, nema duhovitih dijaloga, pa malo i politički nekorektnih u ovo vreme. Ovde sve to tako i baš je bilo lepo. Pored svega toga što je. To su divne kritike zapravo. A onda uz to jedna ozbiljna provokacija koja je, mislim, na tvoju ulogu i na scene koje već možemo da vidimo u traileru, koje su uvek u našem filmu rizik. Znači, ima svega. U ovom filmu ima svega. Znači, kad si pročitala, kad si dobila ulogu, jesi pomislila isto što i svaka prosječna srpska glumica? Jao! E, ali ne, nisam. Ja sam iskreno i priželjkivala ovakvu vrstu ulogu. Pogotovo što sa faksa mi smo imali jedino kao poljubac, kao sukob. Mi nikad nismo imali neke tako da zagrebemo, bar te neke cinije scene. Da, nema ko čeho i Šekspira. Ne, ali ošte nismo, bar mi, naša klasa, prosto ne imala te zadatke. Ja sam se uvek plašila, Bože, ne znam kad mi dođe takav zadatak i neću mi ti pojma, mislim, bukvalno niti šta da radim, niti kako da se snađem. Međutim, super mi je bila ekipa i onda mi samo nije bilo ni teško. Jer sam, eto, sad kad sam dobila taj zadatak, bila je, o, šta sad? Šta sad raditi? Ali sam opet imala želju da prođem kroz to i stvarno sa Darkom je bilo fenomenalno. Evo si će Darka da pitam, Darko, nema puno uloga. Nema tu puno ljudi u kastu. Kamerni film. Da, nema puno ljudi u kastu. Kako si ih birao? Ali to te ozbiljno pitam. Znam, okej, muškarci, vidim ih. To je okej, ali opet vrlo zanimljiv odabir glumica. Pa, timski rad je bio, konsultovali smo se zajedno sa produkcijom, svi smo tu učestvovali, tako da je podela je odlična i morala je da bude odlična obzirom na upravo te uslove koji su pominjani, znači da mi prosto su takvi produkcijni uslovi. Za koliko danas si snimio film? Za 14. Je li moguće snimiti za 14 dana? A ne, kad kažem, je li moguće? Moguće snimiti. Ali ovo je potpuno okej film, dobar film. Mnogi, mislim, sad stvarno ne bi da zvuče pretenciozno, ali neki od čuvenih filmova su snimani za tako malo dana. Daj mi jedan. Pa evo ti, na primer, ne Maratonci, nego, Bože, evo stavljamo. Kako tamo bravo? Ko to tamo peva za 20 dana snima. I tom su oni odlazili svakog dana u ono vreme, u Peščaru iz Beograda. Znači, bilo je mnogo muka koje su oni znali dok su snimali, nisu znali da će da snime remek delo. Dakle, opet ne povlačim da nismo uradili remek delo, ali mi je drago da smo napravili nešto iza čega svi možemo stanemo vrlo... Tako je, mislim da je to, da nijednog trenutka niko nije bio uz bunu šta sad sledeće štrajiti. Ti si tačno znao šta ti je zadatak sledeći korak i on je neko ko nas je vodio, e, ne, ja znam šta je sledeće, ajde samo pratite me i slušajte me. Znači, nema tu... Gledaj, oskudacije vremena nema, pratite me. Pratite me, a pritom dobra predpriprema po meni najbitnije. A to zna, predpriprema bila. Priprema je morala da bude i svi sve rade što treba da rade i onda se dobije... Znači, ima naravno improvizacije, ima i stvari koje ti iskliznu prosto vreme ili nešto, šta god, dešava se, vi smajer. Ali uspeli smo i baš sam srećen, mislim. Uz rizik da domaštavam, ali ako je snimljeno za tako kratko vreme, dobra priprema, očita ljubav i briga o glumcima, rekao bi čovjek kada vidi bam-bam priču da je rađeno ciljano, to se gleda. A ovde je očito iz svega da postoji neki lični motiv. Nešto je... Zašto si ti snimio? Da, ja prvo volim ovaj žanr. To kad su me pozvali, zapravo ja nisam bio od početka u celoj priči, tako da
I mene su pozvali u nekom momentu, što mi je imponovalo, jer kao, eto, dobro sam se snašao u tom žanru i kao, ajde da vidimo, ja mogu to da uredim za to vreme, reku se mogu. Radili smo malo na scenariju, popravljali smo ga. To je zapravo i bio malo više akcioni film. Ja sam mislio da bi to trebalo malo spustiti. Nemamo vreme ni uslove da pravimo to što su poredili John Wicka ili ne znam šta. Nije to, prosto nismo mi ta produkcija. Nije ti loše da porede oni to. Pa ne, ne, ali prosto... Znači, vi klinci kad čuju, ovo je kao John Wick, idem da pogledam. Ali loše je kad očekuješ, a ne dobiješ to. Ali već kupio kart. Ali je... Ne, ne, ali zapravo si ti u pravu i ti si tačno rekao ono što si primetio, taj odnos između Nataše, ovo, to je to što je u ovom filmu dobro. Odnosi među ljudima, ti neke dramske celine koje je imala i Aleksandra sa Mikijem, koji je... Ima tu i u odnosi i u svakodnevni nekim odnosi, kumovski odnos, znaš, kad je to nešto, Bog na nebu, kum na zemlji, ovaj kum. Kod nas su kumovski odnosi vrlo poznati još od Karađorđe. Daj. Ali znaš šta je lepo, što si nekako u ovaj film, bez obzira koliko žena ima u odnosu na muškarce, nekako i te ženske likove baš ustoličio. Evo ona, pa ja pravo ti kažem, sviđa mi se, mislim, i od, evo, juče bila Anita Ognjanović, pa onda bila Ana Franić, pa sada prvi tvoj veliki film, ali stvarno baš dobra uloga, ženski kiborg, znaš, mislim, ima se utisak jače od muškaraca, može sve. I vrlo posvećena, kao pravi drugi kum, a u ženskom liku. A vidiš što kaže, čekaj, daj mu prostor. Jeste, super su napisani. Stvarno mislim da je ovaj lik Barbare i Olivere, koju tumači Nataša Marković, da su odlično napisani u odnosu na različite ženske uloge koje su obično u nekoj funkciji. Da, i ovde ima te funkcije, bar kod mog lika, ali ne samo to. Već ima i još nečeg što možemo kao da prosto pokaže i taj lik u karakteru i to je po meni dobro urađeno. U krajem slučaju ja sad znam šta još može da bude. Postoje neke scene koje smo i snimali, koje su bile po meni isto dobre, koje nisu ušle u film, ali to se dešava. Prosto imamo dosta nekog materijala koji ne ulazi u tajming. Naprimjer, ako bude ta serija o kojoj su pričali, ja jedva čekam to da vidim. Ja mislim da je kod svih likova, po najviše kod tebe, nekako imam utisak da taj lik može da se razvije. To kaže, mislili smo još da će te biti. Ja kažem, pa bila mi je, mislim, znam da sam snimila nekoliko scena, ali kažu da će to uvrstiti u seriju. To su tajne produkcije. Tajne produkcije. Tajne produkcije. Da, ja bih još Markice, sam blagi feminizam na temu tih ženskih likova, zato što je važno, stvarno je važno, ne samo zbog filma, važno zbog celog društva, to je ono gde je film menja svet, a ne priča o njemu, nego zapravo utiče na njega. To je očito sve svesno i smišljeno davanje ženskim glumicama neke uloge koje više nisu majke domaćice. To je zapravo normalno i sad to već neko vreme je čak i kod nas u Srbiji normalno, u svetu da ne pričam. Počinje da bude. Počinje da bude, ali evo, meni je ovo treći rad. Prvi put imam muškog glumca koji je glavni junak. Znači, meni su i u prvom filmu i seriji i u Nemirima glavni junaci je žene. Jasno, nama iz ovog sveta deluje da je već. I u prvom filmu, a tek u seriji što ti bio glavnik ženski lik. Pa da, nego dok se pogleda sve, dok se ustoliči i treba vreme da se implementira, zato je sjajno što ne odustaješ od principa. Da, ali mislim, to je nekako normalno, prosto, ali ja mislim da je to sve jedno, da li je muški ili ženski. Čak ako imaš pet glavnih glumica žena i ako imaš nekoliko muškaraca, ni oni ne treba da budu u fikusi. Oni moraju da svaka uloga... To su minjoni, ja obožavam male, nisi ne postoje, to su mnogi pametniji davno rekli, nema malih uloga, kao to je tako, i kao ako ti iznešeš u jednoj rečenici, to je... Evo, očiti primjer u posljednje vreme, to će gledalci najbolje prepoznati, da nema malih uloga, Milica Jenevski u filmu Nedelja. Izgovorila tri rečenice i tri rečenice je bilo više nego... E, ali dobro, njen lik je to mlačila, je već u startu... Samo te pitam, jel te svi kad te vide, ja sam te vidio u ovoj seriji, sve popularno, Igra sudbine, a jel svi oko kad te sretne na ulici, kažu, Bože, što si ti zgodna. Zgodna? Ali izvini, ako to sad nije politički korektno, ali prosto je to nekako slika i prilika. Radimo na tome, radimo, trudimo se. A talentovana vidi se u filmu.
kao, ali to je na trećem mjestu. Nije, to je na prvo, ali ovo ne može da se ne vidi. Žalim se, pa dobro, da, ali stvarno trudim se da i to i neguje, mada sam od malena očigledno takav vižljasta i prosto genetski to već imam, ali da, negujem, mislim, pa... E, moram samo nešto pitati, pošto Darko si igrao na ivici toga političke korektnosti kada su Nataša i Jezda u pitanju i baš taj dijalog je bio i u tome simpatičan. Nekako, pa kada Nataša priča o svojoj situaciji, kada se muvaju i kroz tu situaciju, neće da otkrivam gledalci, oni to treba da vide. I baš ta mala politička nekorektnost, ali koja nikoga ne vređa, je jedan tegić na tasu da to bude baš toliko seksi, prijemčivo i uzbudljivo. Pa eto, to je divno ako je uspjelo. Ne, ne. Tako obaška što, da, glupe, ne možemo da otkrivamo. Nećemo, neko odu. Da, da, da. Ali vrlo jedna situacija, reći ćemo samo da je Nataša u invalidskim kolicima. Ali potpuno drugačija ljubavna priča i format. E, pa super, divno. Probijanje granica, što volim, Bože dragi. E, hoću sada da te pitam. Rekao sam, prvi film, pa serija, pa drugi film. Je li ima nešto sad što se dešava? A ja hoću da se vratim ponovno na te nemirne. Meni su nemirni, kao i ovaj film, nemirni pre svega, bili onako jedno stvarno fantastično. Divno, i hvala ti. Ja sam, mislim, nekako su... po meni u nesrećno vreme pušteni i nisu, serija nije ispraćena kako treba. Zapravo desilo se onaj užasan maj u Beogradu i u to vreme je pala serija. Niko živ to nije gledao. Pa to je sad stvar Telekoma, to je njihova serija, šta i kako će to da funkcioniše. To je posle bilo i na prvoj i tu je isto... malo drugačije je to koncipirano, tako da što se toga tiče ne znam ništa, ne znam ni šta će biti, da li će biti, neće biti druge sezone. Ja bih volao da bude. Ajmo samo njoj da pretpostavi. Ajde pretpostavi, ko igra, ona ne zna, nije gledala, tu se nije bilo ovde. Ko je glavni ženski lik iz Banja Luke i moja omiljena glumica? Stana Banana. Stana Banana, pa znam, a ne mogu da je... Nikolina. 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 Pukotina u ledu, ali tako? Da, da, ali dobro, ja baš volim. Dobro, svaka je uloga bila fantastična. Nikolina? Meni je omiljena. Ja volim iz kože Stanu Bananu, nego pa osjećam sam. To je sad novije. Da, ovde je ona imala... po meni spektakularnu ulogu, ali ne samo ona. U ovoj seriji je bilo, ja mislim, jedno pet ženskih likova koja je Anica Dobra, Jelena Stupljanin, koja igra dve uloge, Ana Mandić, sve su, Milena Predić, znači sve su ozbiljno jake ženski likovi, tako da ne znam, eto, možda će se nekako taj univerzum okrenuti. Ja ti kažem, znaš šta, kod njega je da onako, evo, to je sad vezano za tebe, uopšte ne potenciram to, meni ako je to dobro urađeno, to je spektakularno. Darko uvek malo tako zagrebe po toj erotici, onako, da to bude vidljivo. Ja sam vežbao to za razliku od Aleksandra, što kaže nisu na fakultetu, ja sam još na fakultetu vežbao to. Šta si gledao kad si vežbao? Pa, svašta sam gledao, ali sam zapravo vežbao. Meni je imao sam sreću između ostalog da mi je Žika Pavlović, pokojni, bio profesor, a on je vrlo bio sklon tome i voleo je zapravo te finese. I onda i kad smo pričali i o scenariju, šta ja znam tada na tim školskim filmovima, za drugu godinu je bilo vrlo pipavo da ja imam ozbiljne seksi scene, ali njemu je on tako brkvu se smeškao kad smo pričali i kako je to urađeno. Ali da te pitam, postoji jedan talas tog crnog filma, tako se zvao, gde je seks bio pre svega kao tematika, to je sve sirovo, porno banda, srpski film, to je moderno, pa je moderno, pričamo o ovom modernom delu. Gde je tebi onako stvarno jedna nijansa, dobra granica u postavci takvih cena u jednoj seriji koji treba da ide 90 uveče? Da, ja mislim da nema granica, ja tako to mislim, i mislim da je sve u funkciji priče. Evo, čak u ovom filmu koji ste gledali, u našem, nije bez veze, znači njena scena sa Milošem je imala funkciju da pokaže kakav je njihov odnos. Kao što je ono drugo u jednom kadru između Nataše i ovog pokazivalo njihov odnos. Mislim, hoću da kažem, za sve ima mera ako je napraviš. Tako da, mislim, nema
Tako je, ako se dobro tu napravi, onda je okej. I mera je to što je našao, pričam na pamet, ali vidim iz priče, što je našao meru, jer zašto bi sad, ako gradimo jake žene, žene koje imaju funkciju, žene koje imaju priču, zašto bi im to oceklo erotičnost i seksi pil? Apsolutno. Naravno. Pa da, da. E tu kad se nađe prava mera, onda alal vera, ovo je bilo stik. Zato. Ovo je, novi film koji treba da se desi, vezan za tebe, Film ne znamo još. A, znači nije taj, onda bi ovo od nas sljedeće gostovanje pa bi se prelilo. Ne, nije. Šta, je li ima nešto što planiraš? Pa imamo tu snimljenu seriju Grehe prošlosti koju treba da se prikazuju, jeste, to treba da se desi sad na leto, tako da to čekamo pa će publika moći da vidi, malo da upoređuje ove različite uloge, ali to je jedino što je novo, a sad šta će biti? Tek smo završili ovo. Da, jeste. Sad je snimanje. A ova serija koju, da ti kažem nešto, sad mogu da kažu ljudi, postoje lakše, postoje teže serije. Ova serija koja se zove Igra sudbine je jedan veliki deo stanovništva u doba korone spasila od samoće. Pravo ti kažem, svako večer u 9 sati tebi prvi put se zatekneš u situaciji da si zatvoren u kući, ne možeš se vidjeti ni sa kim, distancira se od drugih i dođe ta i takva serija. Ja mislim da je to najveći kvalitet te serije, bez obzira da li je neki kategorišu kao ovako urađeno ili ovako, ali ona je tu sve prisutna među od tada među domaćim. Tako je, mislim da su se ljudi stvarno vezali za te likove i da, sad sam rekla Darko, kažem, znam ljude koji bukvalno gledaju i nekada rade nešto i sad ne prate celu priču, ali bitno je da im je upaljeno starije, mislim da starije publiko, bukvalno da im je mutirano. Ja kao, bukvalno sam pitala, a kako ne znam, ne znate sve što se deže? Ma ne znam, ali poznati su mi svi i znam ih dovoljno. Pa mi je lepo da ih gledam. Najbolje se ove gospođe kažu, a ona me baš razočarala. A, nije morala tako da uradi. Oni su se već prilično vezali. Ali da, mislim da je to bio taj period kad su se oni vezali i između ostalog, zato toliko i traje, pošto će sad biti 1000 epizoda. Ili kažu, užem, ali idete KPD? Da, da. A pisala mala nevesta, žalila se. Da, da, da. Neću, oni hoće da mi ugrane. Mala nevesta čak i nema nešto mnogo više od 1000. Ima nešto 1300, tako nešto, znači vrlo su blizu. To je potpuno druga vrsta rada, ovo što sam pričala za glumce koji to rade, oni ne mogu da ga... Ne mogu da ga, nemaju te probe, nemaju te pripreme, nego moraju da ga... Da, jel bi pristao da radiš seriju od 1000 nastavaka? Pa, mislim, sad to je baš onako... Kinki pitanje, ne bih, mislim, bih ne bih, zavisli od situacije, zavisi od ponude, zavisli od vremena. Od kad su Feničani izmislili novac, sve moguće. Tako je i zavisi ako nemaš nešto drugo što želiš da radiš. Ali iskreno, ja mislim da niko da nije očekivao da će biti 1000 epizoda. Iskreno, misliš, nije ni pitanje ko bih radio 1000 epizoda. Ne, ovdje niko nije znao, ja mislim, krenula sa 120. Pričat ćemo danas i o još nekim serijama. Je li ima nešto da ste gledali domaće, a da vam se dopalo da niste vi uradili? Domaće? Da, domaće, baš domaće. Kažu neki, ne gledamo, gledamo strane. A ja mislim da je bilo puno domaćih serija koji su bili dobre. Ja gledam realno sve i svašta, i strano i domaće. Od domaće, šta mi je ovako da sam poslednje vreme gledao sam Kožu, na primer, Koljino, da, a gledao sam celu trilogiju njegovu. Da, svi smo gledali. To, recimo, nije bilo loše. Kiletovo, Kiletovo, da, Faulo efekt isto. Mislim, to je, da, to je više nešto što ja volim kao žanr. Ovo Koljino je teško, pa teško, ali je istinito, prosto je, on dobro piše. Previše tačno da bi bilo ignorisano. Pa, da. Ne može. Da ti kažem, ovo sam samo hteo da vidim da li smo dobar izbor napravili, posle vas pričamo o FAO efektu. A kada si ti u pitanju, šta bi ti preporučio? Pa ovo poslije što sam kao izdvajala je bio ovaj Klan, ali meni je toliko mi krivo što na kraju ovaj taj drugi, treći deo nije prikazivan na nekoj malogledanijoj televiziji. Sve se nešto pomerilo i tu se... Sve se izmešalo, ali dobro, mi smo to već našli, mi ljubitelji, obožavaci, našli smo, pa smo već pogledali, meni je to bila ludilo serija da generalno gledam. A Oskari, ovih dana smo puno pričali o Oskarima, gledate? Je li to vaš kapofti? Da, pa većinu sam gledao sad. Više ne znam, to je bilo i na festu, Holdovers, na primjer, to je fenomenalan film. Nisam gledao još ovaj Poor Things, koji je osvojio dosta Oscara. Gledao sam, naravno, Oppenheimera, fenomenalan, Christopher Nolan. Sad sam skoro pričao, mislim, ja sam gledao na festu 98. njegov prvi film, koji je bio, i to je spektakularno, znači, Christopher Nolan je imao film zvao se Following, koji
je snimljen za 6.000 dolara tada, ili nečega već, funti, tri glumca otprilike i radi se o crno-beli o tipu, o pisu koji gubi inspiraciju, a dobije tako što posmatra ljude sedeći u kafiću i onda smišlja njihove priče, pa se onda zezne, naleti na neku kriminalca, njegovu ženu i tu se pravi neki trog. Ali to je Christopher, tako je krenuo. I sad je... A čekaj, reci mi sad, pošto vidim, da, mislim, naravno da sve zna, šta je bilo najveće iznenađenje od onoga koliko je para uloženo do toga da je ostvarilo najveću zaradu ikada? Šta je to? Pa to imaš razne, imaš recimo horori su to specijalna tema, ova veštica iz Blaira, to je jedan od tih primjera, to je nešto par stotina ili hiljada dolara, zaradili su ne znam koliko stotina miliona, kao to je, na primjer, hit. Da se kaže sex sales, strah sales. Strah. Tako je, horori imaju, pogotovo Azija je ogromno tržište i vole horor filmove, znači to, horor nikad neće propasti, na primjer. Katastrofa. Kakav god da je. Zato ti malo zavljamo ga zato. Malo zavljamo po ovom trileru. Ne, ja volim elemente da ubacujem. Molim vas, idite, pogledajte, na kraju filma će biti toliko onako nategnuto. Saša će nešto da se rasplete i zaplete. Pogledajte. Ide ka 50.000. Samo što ne. A nisi mi rekla koji bi ti haljinu obukla od onih, pošto sam video da si za ovu premijeru bilo obučeno onako ko za Oskara. Tarlać, gospođa, napravila. Da, Marija Tarlać, uze predu. Svi su me pitali za tu haljinu. I kako se tuče? Ne, ne, ako ništa drugo, stvarno sam se izdvojila, ludilo je haljina. Da, da. Tako da ne znam. A od ovih Oskarovi, jesi gledala ove Oskarovi? Gledala. Ne, ne, Marija Tarlać, ona je Oskar. I čekaj, jel više voliš ovu Emu Stone ili Robin Margot? Jel ti liče nigde uopšte? Tebi, Darko, liče? Meni liče. Pa ne, ne. A meni specifične su obe, ali ne liče. Ali Emu bih ja više, ako ništa da glumački. Ja više Robija navijam za ovu koja nije dobe, pa do dobe. Ima dva. Ajde, Boško, ti humanitarna. Ema ima dva, Robi nema ni jednog. Da, to je ti humanitarna organizacija. Ali ima Barbiku. Da, ima Barbiku i bila bro ovim filmom. I drugo da ti kažem, ova 40... Molim. Net, a ova 60. Ova moja više 20 miliona ima. Pusti to. Nego hvala vam puno da vi nama dođete do 100.000 gledalaca, 200, pa da se vidimo ponovo. I hvala vam puno što u stvari podsjećate da posao i raditelji i glumice nije samo da snimi, nego i da nekako preporuči gledalcima to što su radili. Hvala. Mi ćemo sad I will survive. Idemo dalje kroz emisiju. Rečeno mi je da se više ne derem. I will survive. A meni nije rečeno. Meni su rekli. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.